Жуталю. Жуталю, ай, изречи. Ajmo, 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 ajmo. Gdje ćeš ti, mali, alo? Mali, izlazi mi iz auta, alo. A ljudi moji. Idemo, idemo do zavara. Gdje si ti, baba? Gdje si ti, baba, pošli? Usporili su nam ovo auto opet. Gledamo tola, men. Vuker je dobio mače, bar. Neka ga nek laje tamo sad. Šimi, šimi, udara me ovaj. Nemojte, nemojte, molim. A nije bre, ti si naviko to sa mnom, si lud. E sad je. Nemojte, molim vas, nemojte, molim vas. Lagani smo ka plepeni. I do ove lunja što mi se penje na komboj. Teksture i meni, brate. U glavi mi se sve zamutilo. Droga popi mozak moj u šimi. Jebi ga, brate, molao sam malo uzeti. Povuko si malo, a? Jesam, priznaj. Neka, vala, samo da pobignemo do Igovana prvo. Šimi. Bici. Katina, Katina. Kuku. Krtina, uveli. Ne. Uhuhuh. Ježi! Uhuhuh. Šeli smo u autić. Sad gas! Pa važi, što će me stići motor? Kuku! Koji sam baksu zodma mi slomilo auto, brate, ne! Nemoj da ne vidim ništa. Ne vidim policajca. Ne.
Ispravi ga, Lunjo, jel moguće ovo, brat? Jel je moguće, koji baksus? Au, brat, prva pljačka posle 5 dana. Znao sam da će ovako da prođe. Al bar sam... Bar sam zasad... O, Gucci, Gucci, kao knele. Jel moguće da sam u svaku auto udario, brat?